E sada je dosta. Već godinama gledamo kako nam se ruše snovi jedan za drugim, ali je najteže kada nam se sruši san za koji nismo verovali da će se ikad ostvariti. Ode brat Kosta Konkordić u istoriju, a nama san o krstarenju. Sličnost sa nama je samo u tome što je za sve kriv jedan polupijani ženskaroš. Zaista neverovatan doživljaj, akteri ga nikada neće zaboraviti. A od nas se i dalje traži da se osjećamo bezbedno i sigurno u zemlji u kojoj one na vrhu gledaju preko nišana. A dobro znamo i kako se odluke referenduma u našoj zemlji sprovode. Obično nam dođu baš oni koje nismo hteli. I na kraju se čude zašto u kafani naručujemo kod cigana pesmu "Srušiše se lepi snovi moji" i vratiše nas u stvarnost, gde nam opet po ko zna koji put sve zavisi od Nemaca, vremenskih neprilika i Kosova. I ne čudi za zemlju čiji je način života korupcija, jer da je nema, što bismo imali agenciju za borbu protiv nje. Možda nam se baš zbog toga i zaslužni preci okreću u grobu, kao jadan Bora Stanković, čiji se značaj sveo na datum donošenja pravilnika o ustanovljenju nagrade. Za hladne škole i đake u šalovima i kaputima na času, ko još mari, kad je toplo u kafićima koji su tik pored takozvanih obrazovnih institucija. A i profesori će osim jubilarnih nagrada imati još jedan dobar razlog za štrajk. Za to vreme sa svih strana nam poručuju da je sve teže i složenije, a nama se po ko zna koji put srušiše snovi. Možda niste dobro obavešteni, jer posle januarskih slavlja retko idete u prodavnicu, ali poskupeli su i benzin i cigarete, sada će mleko, pelene i tako dalje i tako dalje. Ali plivaćemo mi i dalje, samo ne za časni krst. Možemo mi i danima bez struje, nevoljni i bolesni. Baš tada kada je najteže, pojavi se srpska solidarnost i tamo gde ne mogu mašine, 12 odabranih probiše se kroz nanose i napraviše put da prijatelj bolesnu ženu odvede lekaru. Ali ima i onih koji nemaju problema sa snegom, pa u trenucima dokolice i razonode, dok čekaju da im evropski prijatelji obezbede dobar suživot, vređaju i psuju koleginice. Posle svih onih brojnih želja koje smo od početka januara upućivali jedni drugima za sreću, zdravlje, ljubav i blagostanje, ostade nam samo još jedna, da preživimo do kraja najdužeg meseca u godini, pa makar ga i prespavali.